Ovo je Lasta. Lasta nije pazila koliko jede u izolaciji. Nemoj da budeš kao Lasta. Pozdrav drugari, evo nas u četvrtoj epizodi Kuvanja kod kuće. Danas smo se odlučili na malo zdravi obrok, u pitanju je Cezar salata, ali Cezar salata u originalu kako je nastala u Meksiku, u Tijuani, u hotelu Cezar. Pre svega toga počet ćemo sa opet kvascem. Znači, treći dan je danas, da ga doradimo, vidite kako izgleda. Već je počelo i vrenje da se stvara u tegli. Opet ponavljamo proces, dodajemo po dve kašike brašna i po malo vode i to sve izmešamo, opet pokrijemo gazom i ostavimo da odstoji i sutra ćemo već imati da napravimo prvi hleb od našeg domaćeg kvasca. Znači, kao što sam već rekao, u ovoj epizodi spremamo Cezar salatu, ali i originalu kako je nastala i vidjet ćete da ste u stvari skoro ceo život gdje god ste probali Cezar salatu, nije ništa ni naliko ovome što danas budete vidjeli. Jedna jako dobra i zdrava varijanta koja ne sadrži meso u sebi, ali poslije ću vam objasniti da možete po želji dodati i meso. Potrebni sastojci za Cezar salatu su žumance, senf, inćuni, parmezan, bijeli luk, worcester sos, maslinovo ulje domaće ili kupovno koje već imate i zelena salata koju imate pri ruci, u ovom slučaju ja imam, znači putericu ili olovo bianco. Vi možete koristiti iceberg, možete koristiti bilo koju vrstu zelene fraskavije salate. Prvo što radimo, dodajemo, znači u kazanče dodajemo žumance. Dodajemo na to žumance, dodat ćemo otprilike kašiku senfa. I sve to, znači tamo se muti u drvenom, odnosno bambusa, velikoj vangli i meša se drvenim ovakvim varijačama ili kašikama. Mi ovog puta kuće to nemamo, imamo ovakvu, ali poslužit će, pošto isto. Sve se dobro muti. Na to dodajemo inćune. Dodajemo jedan čem bijelog luka koji možemo ispresovati. Inače, Cezar salata je nastala po gospodinu Cezaru, koji je italijanski migrant koji je vodio restorane i hotele u Americi i u Meksiku. Igrom slučaja, 1924. godine je restoran koji je držao u hotelu Cezar u Tijuani napravio ovu vrstu svoje salate i po njemu je dobila naziv Cezar. Dodat ćemo malo i limunovog soka. Dodajemo sok od pola limuna slobodno. Pazimo naravno da nema ovih košpica. Povadimo ovaj višak košpica koji je ostao na kašici. Sipamo worcester sos. Prilike je ovoliko. Sasvim dovoljno. Da se dobije smesa. Kumina već miriše fantastično. Naravno, malo možemo soli dodati. Ja imamo majonesku od Viberga, a možemo dodati i običnu morsku. Vibera naravno. Lagano krećemo da dodajemo maslinovo ulje. Ja stavljam, u ovom slučaju imam neko domaće
koju sam dobio iz Kradina. I mutimo da se napravi blagi majonez. Čeka laganija varijanta majoneza. Evo vidite, sipate pomalo. I to se zgušljava. Zgušljava se polako. Znači poenta samo konstantnog mešanja. Kažem, vi ovo možete improvizovati naravno i kupiti već gotovi majonez, ali ovo je originalna receptura koju sam želao da vam pokažem kako je u originalu nastala salata i kako je izgledala. Sve ovo danas što može se nađi po restoranima je približno to, ali naravno modifikovano uz dodatak filetine, uz dodatak paradajza, uz dodatak nekih još drugih stvari. U dresingu neko dodaje kapar, neko dodaje naravno, to je sve stvar želje, ali ovo su osnovne namirnice koje se dodaju u Cezar salatu da bi salata bila kako treba. Sad na ovo sve dodajemo par listova salate. Oni su u Meksiku dodaju cijele listove, znači kakve jesu. Vi naravno možete tako isto uraditi, a možete ih prosto samo prekinuti na pola i ubaciti da se dobro izmeša. Ja ću ovaj put ubaciti malu kombinaciju Ilove Bianco. Znači ne gnješiti salata da bi ostala što hrskavija i što da bi zadržala što više svojih prirodnih sokova u sebi, da kad zagrizete to osjetite i usina. Tako to izgleda, miriše božanstveno. I salatu ćemo servirati na tanjir. Preko nje ćemo narandati parmezana, možete ga dodati po želji i u dressing ako volite, ali je skroz ok i da to bude ovako. Ovo je sasvim dosta. Hleba koji smo upekli pre, beskasno pre 4 dana, ja sam uzeo, ostalo mi je malo, pa sam prepekao još malo u reni, namazao sam blago maslinovog ulja i dodao malo origana i bijelog luka. I ovo je u principu jedina i original Cezar salata. Ja imam, naravno, na ovo sve možete dodati sad po želji pileće belo meso, možete dodati čureće belo meso, možete dodati neko šnicl ako ste pekli dana ranije ili tako nešto, poenta je da bude hladno meso, možete hladno salatu belo meso. Pa ćemo dodati njega po želji. Sad naravno meso možete seći na željene tanke ili deblje listiće uzduž ili ovako na manje komadiće. Ubaciti preko. Naravno možete presuti još malo maslinovog ulja. I ovo je u principu Cezar salata. Vi naravno, kažem opet, možete dodavati i izbacivati sastojke po vaše želji, ali ovo su neke osnove. Možete dodati čak i voće. Ko voli da blago dobije neki malo egzotični ukus. Ja mislim da imam, sad ću pogledati, imam nara kod sebe. Njega imam uvek jer ga jedna posebna osoba voli. Možemo sipati malo njega preko salate jer on ima vlagu, tu svoju kiselinu. I dodatno će začiniti tu vašu salatu. Prijatno i uživajte, a mi se gledamo u sljedećem epizodu. Ostanite kod kuće i kuhajte kod kuće.